skočila sa stolice. Svaka čast, to, nam ovo... je, to nam je bio cilj da te da. Dignemo sa stolice. Dakle, ostalo držim, znaš, ono, dobro sam to sve uspila. Vidiš li ti sebe nekad u nekom rokarskom izdanju? Znam da si prije imala takvih izdanja. Pa da, ja sam svojim početcima u biti dok se nisam bavila profesionalno.